što sami vidite, naša zemlja ima ogroman problem sa nezaposlenošću, sa siromaštvom, sa lošim životnim standardom, ogroman nedostatak finansijskih sredstava i zbog toga strane direktne investicije su neminovne. Samim tim, one su neminovne kako bi se postojeća preduzeća pokrenula, kako bi se pokrenula razvoj malih i srednjih preduzeća, obnovila tehnika, tehnologija, stekla nova znanja, iskustva i veština. Za vreme mandata predsednika Borisa Tadića, nivo ovih investicija bio je od 2 do 3 puta veći nego li u toku aktuelne vlasti. Podsećam da su u Pirotu za vreme njegovog mandata obezbeđene investicije za koridor 10, obzirom da infrastruktura stvara uslove za dalji razvoj. Nažalost, predsednici u Pirotu iskazuju svoje nezadovoljstvo u realizaciju istih investicija. Izvršena je dokapitalizacija Tigar Michelin, zahvaljujući ličnim pregovorima predsednika Tadića i predsednika Michelin grupe u Francuskoj. Započeta je ideja oko reciklaže guma, nažalost, ova ideja je vremenom se odustala od ove ideje, zbog aktualna vlast je odustala od ove ideje. Takođe, kao što i sam rekao gospodin Tadić, u gostovanjem u emisiji na P-kanalu, bilo je i loših rezultata. Pre svega, pogrešna privatizacija 1. maja od strane IRVA investicije, ali s druge strane, za vreme njegovog mandata, država je izvršila korekciju svoje greške i isto u smislu da je omogućila pre svega da kroz proces restrukturiranja pripremi firmu za novi program privatizacije. Na taj način država je stala i zaštitila svoje radnike i fabriku koja se ne gradi tako lako.